Здравствуйте, люди! Evo nas ponovo u Serbian Games Build. Danas ćemo igrati Hunger Games. Idemo, ljudi moji, da uzmemo kit. Uzet ćemo ovaj kit koji nam daje Vuka. Šta se događa s ovim momcima? Ovo su verovatno neki momci iz naših krajeva. Bežite od mene, neće valjda da me jure odmah na samom početku. Moram bežati, ljudi moji, šta se događa? Neko je u meni. Čekaj, kuda bežim, brate? Ne vidim kuda bežim. Ok, ja mislim da treba vamo. Šta se događa? Pustaj me! Čekaj, pustaj me, bre! Neću da budem u njemu, dobro je. I ovaj dečko nije krenuo u centar, krenuo je isto kao i ja. Na istu stranu smo krenuli, neko nas šiba od pozadi. Bežim ja od ovih ljudi, zato što su ljudi mnogo ludi i odraće me od života sa njihovim malim rukicama. E, čekaj, samo da vidim, da li sam uspio da pobegnem? Ne, ovaj me juri. Ko me juri? Ne, ovaj ima sekiru! Ovaj ima sekiru, bežim ja na kuću, čekaj. Ajde, probaj ovdje da skočiš, ajde, probaj ovdje da skočiš, ne smeš ti to, dečko, ne smeš ti to. Čekaj, da li sam uspio da pobegnem? Ja mislim da jesam. Moram naći neki kovčeg, brati, u blizini, zato što... Ok, dobro. Nisam loše. Tako je, bre. Tako se to radi. Čekaj. Ok, da li me neko još napada? Malo je falilo da me ovaj dečko ubije, ali nije uspeo. Gdje mi je Vuk? Da se nije utopio Vuk. Vuče, dođi vamo. Vuk se udavio, nije, ok, super. Čekaj, šta smo još našli lepo? Daj malo ovog trulog mesa, u stvari ne moramo ništa jesti. Ajde malo da čuvamo snagu, da se oporavimo za dalji tok borbe. Ok, našli smo i kapu. Idemo vamo, ljudi moji, da vidimo šta se događa. Vuče, dođi vamo, prati me. Nemoj više da upadaš u vodu. Čekaj, da li ima tu kovčeg? Nema. Malo je falilo da me onaj dečko ubije, ali nije uspeo. Nije uspeo, ljudi moji. Vamo sam vidio jedan kovčeg. Ok, ovdje možda ima neke dobre stvari. Tako je, ok, hrana, super. To nam fali mnogo, mnogo. Čekaj, možda bi mogli nešto da pojedemo. Ok, ovaj dečko je mrtav. Nije ni krenuo na mene, već je bio mrtav. Ok, što se događa dalje? Ok, dobili smo od njega meso. Evo ga drugi. Ok, evo ga drugi. I ti ćeš da budeš mrtav. Mrtav si, sokoško, mrtav si, tako je. Idemo dalje, ljudi moji, idemo dalje. Da li ovaj dečko imao neke patike? Jeste, ok, super. Čekaj, ajde malo da jedemo, Vuče, da se smirimo, ubili smo do sad troje ljudi, tako da očekuje nas težak meč. Ajmo gore, Vuče moj, šta se događa ovdje, da li ima neko ovdje? Gdje mi je Vuk, brate? Vuk opet ostao dole, nije. Eto ga, tu je, prati me. Koliko je ostalo još ljudi? 10 ljudi, ja sam ubio troje. Ajmo vamo. Ok, tu su patike, ajmo gore da vidimo šta se radi, da tražimo neke... protivnike, samo da vidim šta imam ja ovdje od stvari. Ok, neke stvari su nebitne, to ćemo sve lepo da pobacamo. Ok, beži Vuče, nemoj niti da uzimaš te stvari ne vrede ničemu. Ajmo gore, ljudi moji, da vidimo šta nas čeka ovdje. Puni smo srcića, puni smo hrane, batačići su ekstra, tako da možemo ići da se borimo dalje. Čekaj, šta sad možemo da radimo? Ajmo ovuda da prošetamo malo. Osjećam da je ovdje jedan čika. Dođi vamo, dečko. Bili čiku. Bili čiku. Bili. Bili čiku. Koliko je ovo bila teška i naporna borba. Brate, svaka čast. Ovaj dečko koji se bio protiv mene... bio je ekstra, znači mnogo je bilo problema, ali eto, na kraju sam uspio da ga ubijem. Ok, metalne patike, to će nam trebati. Super, super, super. E, da li ima neko? Da li nam neko prilazi sa leđa? Čekaj, moramo biti mirni. Ok, supply drop je tu, supply drop je tu. Ok. Ok, vidio sam ovdje jednog tipa. Video sam ga. Ok, Vuče moj, sada imamo veliku prednost, imamo ekstra odelo, tako da malo se smiri, Vuče moj, 5 ljudi smo ubili. Moram ući u deathmatch.
Znači moram ući u deadmatch, samo sekund. Šta ja još imam ovdje od stvari? Moram biti sad vrlo oprezan, jer ljudi će sad ciljati na mene, znaju da sam ja uzeo taj supply drop. Ajmo gore, vuče moj! Ok, tu je lava, ne smemo upasti u lavu. Da li ima neko u centru ili ovuda negdje? Ok, neću ovuda da šetam. Da li ima neko blizu? Ja mislim da nema. Da li je Vuk tu? Vuče, ja vidim ovdje tablu za čaranje. To će nam pomoći mnogo ako uspemo da začaramo stvari. Začarao sam mač. Vuče, čuvaj mi leđa. Vuče, čuješ li me? Ok, samo sekund. Vuče, skloni se, brate. Skloni se. Čekaj. Ovako. Ok, začarali smo i to. Da li ima još neko? Evo ga neki dečko. Odi babo, ej! Tako je bre, tako se to radi. Vuče, ne daj mu bre da živi. Tako se to radi, ovaj dečko imao neke dobre stvari, imao je ekstra mač začarani, ali nije uspio da nas takne. Znači, bukvalno nije uspio da nas takne. Samo da vidim, on je imao ovdje, brate, samo da vidim, kompas. To bi nam valjalo, znači to bi bilo od velike koristi. Ok, gdje je taj protivnik? On je tamo negdje, ako kompas ne laže. Da, jel pravi Bogdan? Jeste. Ok, samo da vidim. Ok, začarali smo i farmerke. Da li ima još neko? Ok, za koliko krećemo? Da. Još 10 sekundi idemo u deadmatch. Ostali smo protiv nekog dečkića, samo da vidim. Ok, 1 na 1, brate. 1 na 1, ne mogu da verujem. Čekaj, da li... to je taj dečko, samo da vidim. Joj, on smo ostali. Ajmo, vuče moj na pobedu. Gdje je moj Vuk? Nemam pojma. Ok, dođi vamo, dečko. Bolje sam obučen od tebe. Ima da te odvalim. Ima da te odvalim. Vuče, napadi ga, bre. Što se događa? Što će ovaj? Da neće da budem u timu, brate. Pa ja i ti smo jedan na jedan ostali, brate. Ostali smo jedan na jedan, gotov si. Tako to radi Serbian, ljudi moji. Ovu partiju smo, znači, bukvalno pokidali. Pogledajte kako izgledamo. Jesam, jesam ja imao kapu? Jesam. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro, ćao!